Sopstvena sredstva koja klinički centar po prvi put ima u ovakvom obimu, neće preterati, omogućili su nam i omogućavaju nam da uradimo stvari koje su dugo čekale. Popravljen je čiler na dečiju hirurgiji, kupljen je novi, košto je oko 6,5 miliona dinara, sećate se toga, nije radio pre toga preko 10 godina. U ovom trenutku sređujemo lift na nefrologiji oko onih najtežih pacijenata koji zaista zaslužuju da se taj lift ne kvari, ne servisira na 5 i na 10 dana i to će biti gotovo, ja mislim, u narednih 30 dana. Čeka se isporuka nekih delova, praktično je gotovo sve završeno. Ovde, pre nego što smo došli do prostora, sredili smo krov, dole kad ste ušli videli ste jednu lepu, novu, prijemnu ambulantu. Sve su to aktivnosti realizovane iz sopstvenih sredstava. Kupovali smo opremu za urologiju, kupit ćemo deo novog instrumentarija za minimalno invazivnu hirurgiju, za vaskularnu hirurgiju, novi sternotom za grudnu hirurgiju. Sve to možemo da uradimo ne čekajući da nam ministarstvo obezbedi sredstva, jer zaista smatram da ovim vremenima svako mora da da svoj doprinos da građanima Srbije, pogotovo kada je u pitanju njihovo zdravstveno stanje, bude bolje.